Aha, da, izvini. Zato 50. rođendan, gocin. Pa ja inače ne idem na dečije rođendane. Na dečije. Ali ovo je izuzetak večeras, nas dvoje smo došli, ajde da dođemo do dečije postanje. I šta poželjeti za 50. rođendan i sećate li se vašeg 50. rođendana? Želim se. Ajde, čekamo vas da izađete. Vrati se. Da napravimo jednu. Ajde, ajde. Samo pazite se, komaraca jedu nenormalno. Ćufte. Kako neko je rekao ono? Ja vama mesto, a da snimam. Da, da. Kako smo se... Ovo je prva ucena koju sam doživjela. Je, lepo smo se... Lepo smo se dogovorili. Da, da. Bravo. Dobroveče, dobroveče. Kakva toaleta, prelepa. Samo da te vidim. Tu sam, tu sam. Niko mi nije rekao da konkretno tako kao vole. Prelepo, stvarno. Može ovde. A, da, pa znam ko je. Da, da. Sad mi je jasno. E, sad ćemo mi, samo sve. Sad mi je jasno. Mislim, ja se uvek iznenadim šta god vi da obučate, ali... Stvarno. Ali stvarno. Ja... Nije da podilazi, ne, mislim, nemam... Ne možeš sa zlatom, ali? Pa znamo se, da. To ona nagovara da ti stavim kažeš kako je to fana, hvala. I onda ona meni dižu plaću svakom meni. Ajmo jednu zajedničku samo. A pa kako volim pokaz? Pa, no, vidi se da nosimo pokaz. Da. Ja sam inače svoj rođendan pre neki dan proslavila u Turskoj. Stvarno? Eto. Ali nismo hteli da vam kažemo da... Kako je bilo u Turskoj? Pa, samo smo jeli ništa. Wow, pa dobro, to je hedonizam i to je pa jest, ono što jest. Ne može čovjek sebe uvek da priušti. Jeste imali neke specijalne želje, neki poklon ili je bilo poklon putovanje? Ne, kakvi poklon putovanje, pa ja sebi mogu da priuštim na severni pol. Ne, ovo je sve bilo u kešu, mislim. šta ćete goci da poželite, evo to nas zanima. Ne poželim, da kaže, vidi, 105 pa opet, to želim sebi, a onda želim i tebi, u svakom slučaju, jer je Goca je račica, kao i ja, i jedna sposobna žena, nada sve kvalitetan pevač, i neko ko sliči meni na neki način ono što na umtu na drumu, odnosno to nije baš neka osobina, ali što misli to ti kaže, nemaš ti za leći. Tako je, tako je, tako je. Odlično. I ono što mene zanima, evo možda nije vezano za rođendan, ali kada će ponovo neki taš? Svi to negde prizivamo, očekujemo, želimo. Jedan onako spektakl, to stvarno fali i nedostaje. Pa nama nešto... Spektakl je naša svadba sledeće godine. Stvarno? Dobro, izbegli ste odgovor, ali mi se nadamo da će se to desiti. Pa hoćemo, mislim, ali mi nešto su se stisli jubileji, baš ih ima... Ima dosta, da. Pa ne znam šta pre, da li... Da. 50 godina karijere, da li 50, ne, diskografije 50 godina, da li 40 godina braka, pa vidit ćemo. Znači očekujemo nešto, definitivno. Da, hvala da, puno. Biće veselo. Nešto nemam više taj izazov za jedan prozor. Ruku na srce. Sve sam to osetila, sve sam videla da to mogu i da znam. Tako da, polako. Doći će na, doći će na red. Kao ideja. Važi, lepo se provedite. U slučaju ono što je izvesno, to je album. Album, bravo, odlično. Da, da, da budem sama. Odlično, lep provod. Vidimo se, čao. Hvala za mesto. Ej.